svaka lepa da te vidimo na ovakvom druženju. Poradili smo malo sa našim provodom, šta misliš? Pa, ide to valjda s godinom. Bravo. Je li inače praktikuješ ovako da kažemo preko dana prvo provod, u posljednje vreme, što kažeš tako nekako s godinama? Pa, u posljednje vreme ne sjećam se kad sam izašla. Što si se zabila u kuću, šta se dešava? Nisam se zabila u kuću, zabila sam se u posao. Ali to, verujte mi, uopšte nije toliko nekreativno, baš naprotiv, uživam. Da. Kad si rekla da zabila sam se u posla, šta se dešava? Otvori mikrofon! Pa da. Ajde, otvira nešto. Ne bih, volim da vas iznenadim, prijatno, nadam se. Baš intenzivno radimo na albumu. Malo je sramotno da kažem, ali 9 godina ga nisam izdala, tako da mislim da i ja i moja publika zaslužujemo stvarno nešto posebno. Da li će to biti onda pre leta ili posle leta? Pa ne tempiram ja, mislim, to tako. Ekipi i meni sam dala vreme, zato što tek kad sve bude gotovo i kad svi budemo stvarno zadovoljni, kad budemo seli, odgledali i odslušali sve i kažemo to je to, tad ćemo i biti pušteni. Kad smo kod albuma, evo, dosta tvojih kolega je sad izbacilo nove albume, Milica Pavlović, Varvara Boba, Kacu Pejović, ne znam ko još. Da li si preslušala te nove albume i da li ti možda nešto se možda opalo? Pa ne mogu sad da kažem da sam baš preslušala sve, ali ono što se vrti naravno da sam čula i sve je to dobra muzika u odnosu na ono što oni prezentuju, meni se sve to sviđa. Da, to je možda neki povod zbog toga što si večeras u belom ili... Pa da, za tebe se udajem večeras. Kažem, Aco Pevića je supruga iznenadila jednim onako dobrim poklonom, kupila mu je automobil. Da li si ti nekada bila tako da kažemo galantna, da režemo... Je li ima ona brata? Šta misliš o tom poduhvatu njenom što je učinila, dakle da ga na taj način iznenadi? Pa, ja mislim da je ona fantastična supruga. Jest. Da. Kako će se razlikovati album Pa po mnogo čemu, tako reći po svemu. Ja sam drugačija, moja muzika je drugačija. Ljudi koji su radi na albumu su, ajde da kažem, delom je stara ekipa. Eksperimentisala sam i sa novim, mladim ljudima. Baš sam se puno igrala i mislim da će se ta zabava zapravo koja je meni najvažnija i čuti i da će se dopasti ljudima. Natoša, umeđu vremena ono što smo mogli da ispratimo i da vidimo, a što nas sve zanima, evo komentarizali smo prvo što si došla, da li ti našla žrtvu u porodici koja je prihvatila biće? Budući da ja se godinama bavim udomljavanjem pasa, sama imam nekoliko pasa koje sam udomila. Ja više nemam kapacitete unutar svoje porodice, jer svi imamo 3, 4 ili 5 pasa, tako da tražim nove žrtve u drugim krugovima. Irelja Popović je objavio novi album, to je EP, jedna od pesama i duet sa Đanom, koja je bila kod tebe u timu IDJ Show. Kako ti se čini i da li bi ti možda radila sa nekim iz... Reljin album sam poslušala i poslala mu baš poruku da mi se baš dopada i čestitala mu. Meni se to stvarno dopada, baš je divno što je uradio duet sa njom. A ja nisam uradila duet ni sa kim iz svoje ekipe, zato što se nije tako dogodilo. Prosto nije se namestilo, što ne znači da neću. Mimo toga, kada govorimo o pesmama, kažeš da su drugačije. Drugačija je emocija koja si pristupila zapravo izradi ovih pesama. I bilo je različitih faza. Ti si često govorila da si svojim pesmama predviđala svoju budućnost. Jesi li razmišljala o tome i je li sada bilo nekako iz druge perspektive? Pa, nije bilo iz druge perspektive. Nekoliko, baš sam danas pričala sa svojim sestrama o tome da neke pesme su baš tempirane kao hitovi i nisu to postali zato što ih nisam uopšte osetila. Bile su nekako u najavi, toliko je sve bilo tačno i dobro da prosto nije postala mogućnost da to ne upali, a nije. A ispostavilo se kod nekih pesama koje su bile možda, da kažem, nisu bile u korak sa tim vremenom, možda su bile iza, možda su bile ispred, nije važno uopšte, ali nekako da im je trebao
neki veći vremenski period da zažive, ali da su ih kasnije ljudi baš shvatili zato što sam to bila stvarno ja. Tako da kad je ovaj album u pitanju, baš sam stvarno ja i nisam robovala trendu, baš sam radila muziku onako kako osjećam i pesme su pisane za mene. Znači, meni je jako važno da mene autori poznaju, da poznaju moju trenutnu šizofreniju, kako bi bili inspirisani za pesmu. A i sama znaš da evo sada smo svedoci da ono što se na TikToku pojavi, vraćaju se i neki stari hitovi i zaista pesme ožive. Jesi li zbog toga možda se konsultovala sa Hanom, jer verujem da je ona više od tebe uključena u ono što sluša, ajde da kažem, baš ta publika koja je najviše vremena provodila? Pa ja ne mogu da podilazim publici, ja ne mogu da stvarno otvorim TikTok, jer ja mislim da bih ja bila smešna. Jer to nije nešto, mislim, to nije platforma prosto na kojoj bih se ja snašla. U redu je da se postavljaju snimci, u redu je da bude otvoren profil kao profil, jel? Ali generalno sad da se vodim time šta bi iz ove pesme moglo da bude popularno na TikToku, ja stvarno to ne mogu. Tako da ja verujem da će moja publika to razumeti i da će pesme ipak naći svoj put, možda neki malo okolni, ali sve što je na prvu, u principu, mene ni ne interesuje. Nale, jedna naša preduzetnica je pre nekoliko dana izjavila kako bi mladi trebali godinu dana da rade za džabe, ako treba da steknu iskustvo neko i to. Da li se slažeš sa tim i da li smatraš da mladi danas hoće da rade za džabe? Pa ja smatram da zaista nema pravila. Znam ljude koji su 10 ili 15 godina radili, da kažem, ne kažem za džabe, ali da kažem na nekoj pozitivnoj nuli i da su posle toga eksplodirali. Znam ljude koji nikad nisu eksplodirali, a znam ljude koji su za dan eksplodirali. Tako da nema tu pravila, svako ima neki svoj put i prosto to je, tako je kako je. Već nekoliko puta tvoju priču s početaka i ostalo, ajde možeš da nas podsjetiš malo, pogotovo mladi koji možeš da znaš. Kako je to bilo tih prvih nekoliko nastupa, tvoj prvi nastup, kada se setiš ovako sad iz ovog iskustva i s ovog... Kako misliš, kao dete ili kao... Da, pa ja se ne sjećam zato što se ja muzikom bukvalno bavim od kad sam osvestila sebe kao biće, ja sam u muzici, tako da... Ne znam kakvi su mi prvi koraci bili, pretpostavljam da, mislim, uvek sam radila to što sam želela. A muzika je moj životni odabir, a ne posao. Jasno. Pre nekoliko dana, pošto si ti ipak majka čerki, pre nekoliko dana jedna doktorka je izjavila na televiziji da devojke ne bi trebale da nose donji veš leti, jer to nije zdravo. Indiru Radin smo pitali koja je po struci. Mislim da trebamo se zabaviti sada. Da popijemo Malfi džin i da uživamo. Ali sam ti kažem, ali to je stvarno istina, doktorka je rekla. Čekaj, doktorka je rekla da ne bi trebali da nosimo donji veš, leti. Znači da idemo, što se kaže, gologu za leti. Dobro, pa nije loše. Znači ti bi svojim čerkama dozvolila, s obzirom da si majka, jer ona rekla, devojke, nemojte nositi. Aha. Pa, možda neki pamučni je u redu, mislim. Možda čipku izbegavamo zbog vrućine, pamuk je uvek okej, a? Da, bravo. Ja bi to rekla doktorki, pitala bi je za pamuk. Ali moram ti kažem, pitao sam Indiru Radić, pošto je ona po struci, inače medicinska sestra. Da. Ona je izjavila sve drugo, može samo tange nikako. Aha, a što? To nije zdravo. Pa ja bi pitala ipak nekog doktora. Bravo, Nale, divno si. Još nešto? Ja bi ovdje staviti savjet. Još neki savjet od struke. Struka se ulazila. Ej, Nale, genijal. Čekaj, molim te samo da se slikamo jednom.